Evo nas natrag, evo vidite kako smo uradili. Evo vidite i ovo smo ponovo zalepili. I ovo sa strane i obloženo je, vidite. Napravili smo malo seckanje. Izvidite, što mi treba jako dugo da ovo napravimo. Što mi treba jako dugo da ovo obojimo. Hvala nam kamera. Izvinite zbog ovog ovdje pres, to nam je pala kamera. Pa, sad ćemo još malo unutra da zalepimo samo ovdje geometrijske obojke. Neke ako ne znate da su kvadrat, kocka, kupa i ostalo. Znaju oni, ako su veliki. Nikola, znaš šta? Možda moja mama, znaš da ona voli da pravi tako neke stvari. I ona ukuca to i vidi nas. I počne da gleda, njoj se svidi i pita nas, hoćete i mene da naučite? Videla stvarno, ako ukuca tu može nas da nađe. Da. Pa bit će prvi video. Prvi video će da bude naš samo naš. Ups, greška, vidiš što smo ga. Nema veze. Izvoli. Evo ja se ne vidim, izvinite. Dobro, te što nervira ovaj mali sad. Ovo je jako dobro, ovo će jako dobro da ispadne. Da. Tako da, i vi možete ovo, rekao sam 1000 puta, da će ovo poslužiti za mnogo stvari. Naprimjer, evo da se podsjetimo, za poklon, kad idete na neki rođendan, nemate kese, i ako taj vaš drugar voli da bude upakovan lepo, možete napraviti ovaj čežić i da mu tu stavite poklon. Evo ja sam zalepio krug. Ne tu, ovdje. To nema veze, neka bude i to malo. Jedan tu, a ostalo ćemo ovdje. Da. Vidite? I nama je uspjelo prvi put da smo sami napravili jedan kovčežić. Znači ovo nam je prva epizoda da smo napravili kovčežić. Da znate, ovo više nećemo da pravimo zato što je veoma teško. Da, i treba nam puno vremena. Mi smo već snimali, morali smo da secnemo s obzirom. Izvinite, morat ćete usled... Ova epizoda nije spojena sa onom prethodnom, da, u kojoj smo počeli da radimo, zato što možete onda da potražite prvi deo, a ako ne gledate ovu, potražite onda drugi deo. Da. To je ovaj. Da. I zato, htio sam vam kažem, ne očekujte od nas da spojimo ovaj video zato što to još ne umemo da uradimo. Da, i moramo da pitamo mog tatu, sjeća se da on zna sve. Ipak ćemo da spojimo ovaj video. Ne znam se da li ćemo da spojimo. A možda i ne. Ostavit ćemo u sljedećem videu objavu da li smo spojili ovaj video. I taj sljedeći video će da vam bude posljednji video za danas. Nadam se da vam nije bilo dosadno što vam je trebalo baš mnogo, ali ako ste vi gledalac kao ja ili kao moj brat da sve hoćete da čujete čak i one dosadne delove, onda ćete vi, znaš kako dobro umete, ne znaš kako odlično ćete onda umete napraviti ovo što smo vam. Što više gledate, to je bolje. Da. Znači samo gledajte ljudi. Ne morate da gledate ako vam se ne gleda, ali ja ovima kojima se gleda preporučujem da gledaju do kraja i da ništa ne prekidaju. Lijepo ispasti. Da, evo ja sam zalepio već 4 geometrijska. Hvala za 5. Posle ćemo mi da pustimo ovaj video da vidimo kako nam je bilo. Malo ćemo i da ga premotavamo. Da. To je ovo mnogo dugo a pokušat ćemo da ga spojimo. Da. Da znate. Tako da nadam se da ste gledali naše ranije videe. Naprimjer ono kad moj brat crtao Angry Birds. Ili kad sam ja pravio ono 2 video kad sam ja pravio Angry Birds. Ako to niste gledali to morate da pogledate zato što ne moraju ako im se ne gleda. Ako volite Angry Birds, to ima baš sva uputstva kako da pravite od plastelina. Da. Snimali smo već nekoliko epizoda. Kako moj brat crta. Aj napravio još jedan da popunimo cijelo. Evo, pokušat ćemo pokrug. Evo,
evo, kako da vam kažem, uskoro će da bude kraj. Ili će sad biti kraj videa. Mi ćemo pokušati ovo da spojimo i napravit ćemo još jedan video. Da. Tako da, čežić je ispao jako dobro. Znači, Čekajte. Čekaj. Spolja, iznutra je... Evo, vidite ovako. Spolja je ovako. Evo, otpada nam jedan. Nema veze. Da. Spolja je ovako. I imamo i ovdje. Evo. Nadam se da vam se svidio video. I vidimo se uskoro. Ćao!